Vidite, mi smo radili jedan video smo radili, ali onda Teresa sad leži u fotelji, neće da snima. Hoću! Uplašila se da mi dolazi ujke iz Švedske, iz Crne Gore, iz Berana, da budemo tačniji, a nisu. I mi smo prekinuli snimanje slučajno, radili smo challenge, lice challenge, Faca challenge, mene se malo da objasnim. Znam, kao prvo. I to će da bude gotovo. Nismo savršeni. Jesmo! Radili smo ovo sa naočarima. Pogledajte i prvi deo. Sad radimo, evo ovo. Dajte. Pa nije toliko teško. Pojma. Ne. Dobro, nije bitno, daj. Tebi sve nije bitno. Očajamo. Ne tako. Nisam ga vidjela. O ne, o ne. A ne. A ne. Sljedeći. Sljedeći, izvinite, ukasnije nam se telefon. Mi nismo. Pa ovo. Pa ne možeš sve da preskočiš. Izvinite, on je na sve preskače. Samo da vidim gdje. Aha, ja sam se spunila. Evo, ne znam koliko se. Ova se ne vidi. Teresa, to će vamo. Tebi se vidi sve uvek. Ti ne možeš. Izvinite, molim vas. Daj, to je živa. Odnesu. Da se vidimo obojice. Evo, preplašeni smo. Samo da vidim. Kako malana. Ovako naša drugarica radi. Nije baš drugarica. A ne sad objasni, vidite sad ovaj? Ok. Nećemo i sakupiti. Ovo je splezio. Vidite? Splezi. Laka. Sljedeći faca. Da vidite. A ti vidiš? To je to. To bi bilo to za ovaj video. Ovaj drugi deo. Da, pogledajte prvi. Da. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte, komentarišite ko je bolji od nas dve. Ko je bolji uradila. Pogledajte prvi video. Obavezno. Napisat ćemo ko je prvi, ko je drugi. Ali pišite. Teresa je gore, Boba je gore. Ova je uradila bolje ovu facu. I tako, bez Teresinog telefona i mojih ovih stikera ne bi uspjeli. Ne bi znali. Daj. Stani, sa ljubljenu nismo radili. Kako za ljubljenu, majčice? Volim te, volim te. Ja tebe ne. Ćao. Vidimo se u sljedećem videu.